ne možemo kao odbornici gradske skupštine da peremo odgovornost sa sebe kada je reč o izgradnji mini hidrocentrala na Staroj planini. Mi smo ovim putem tražili jedan zaključak da usvoji gradska skupština, koji nažalost nije prihvaćen uz obrazloženje neko tehničko, pravno, da nemamo pravo da usvojimo takav jedan zaključak. Mi možemo da usvojimo zaključak, naravno, ali za to ne postoji politička volja. I jako je važno na ovom mestu reći da smo protiv zagađenja Stare planine, protiv takvog jednog načina izgradnje mini hidrocentrala i da želimo da pred budućim generacijama naše dece budemo čisti. Dakle, da im ostavimo omanet ono što su i nama naši dedovi ostavili. To je čista netaknuta priroda, to je naša pirotska Stara planina. Kad je budžet, rebalans i tako dalje u pitanju, i sami znate naše stavove da nikad nećemo podržati niti rebalans, niti budžet, niti trošenje kroz izvršni račun budžeta grada Pirota, narodnog novca, na takav jedan način da nema razvoja. Pozdravljam onu kozmetičku izmenu kada je reč o budžetskom fondu za poljoprivredu, imali smo prilike da čujemo obrazloženje, dakle to pozdravljamo, ali je ipak nedovoljno sredstava u fondovima budžetskim i za privredu, za lokalni ekonomski razvoj i za poljoprivredu i ćemo se zalagati za to. Na stranu što lokalna vlast, pre svega gradonačelnik Pirota, krade ideje Pirotske nove snage, pa u svoje političke programe funkcionisanja lokalne vlasti uvrštava i naše planove. Mi smo na to ponosni, naravno, ali zaista mislim da je pošteno da se kaže da su to nečije ideje, ne mora da se spomene da je to Pirotska nova snaga.